Ni kiša koja je padala u subotu nije sprečila Požarevljane da uživaju u javnim časovima igre, fitnesa i folklor. Kako bi uživali u potpunosti, organizatori su se odlučili da ceo program premeste u hol sportskog centra. Tada je počela zabava. Javni čas na otvorenom u okviru Bijaktiv noći otvorio je plesni klub Royal iz Požarevca. Mi se uvek odazovemo svakoj manifestaciji kao što i ova. Danas smo bacili više akcenat na decu, tako da uvek neko prođe, pita, flyeri su tu, tako da uvek ima upisa. Kao što rekao, mi smo danas zvali starije učesnike, je bio akcenat na mlađima, tako da vidite kako znači i mom klubu i drugim klubovima koji se upravo predstavljaju, tako da je jedna lepa zamisao. To jeste poen, da svi okupimo, da svi lepo provedemo, da svi lepo družimo, što više plesa, što više sporta, faktički svima nama ide u korist, svi nama trenerima i roditeljima i stranom gradu. Opšte poznato da je ples, ples i balet, sportski ples, ribička gimnastika, skoro se radi istraživanja. To je nešto najperspektivnije za decu u smislu razvijanja, razvitak mozga, koordinacije, tako da jedna dobra otkućna daska za sve klince koji hoće kasnije možda da se grupišu neke druge sportove. Dalje to futbol, dalje košarka, dalje odbojka, tako da je ples zapravo dobra predispozicija za nešto drugo. Publika se zagrela, a onda uz školicu folklora Bambi nastavila u dobrom ritmu. Uz trenera Natašu Bogdanović zainteresovani su imali priliku da nauče moravac, a oni iskusni su se priključili da se razmrdaju. Za kraj Bijaktiv noći i još jedno dobro đuskanje zaduženi su bili članovi plesnog kluba Bolero koji su predstavili fitness dance.